Eto, dragi naši, dobro jutro. Pitate se kam opet idemo. Malac spava s bakom, nešto je sinoć bio nemiran. Kad se probudio sam, ja se je popiškio, pa se je uznemirio. Nije više mogao zaspat, pa ga je baka uzela sebi. A evo ja idem kako sam bio tako, ono kao što se desilo, svi valda znate što mi se je desilo, hvala Bogu na oporoku sam i jako se dobro osjećam. Eto, supruga i ja idemo da ja izvadim u švarcovu krv. I da to riješimo da bude među prvima, nećemo. Da budem među prvima, da to obavim što ranije. Doktorica mi valjda radi ujutra, pa ću vidjeti s njom što dalje. I tako, eto, vidite da je jutro, da pušimo jedan i drugi. Ovo štipa za nos. A štipa ga. Evo još malo pa će proljeće. Pa će ljeta, pa ćemo na more. Pa ćemo se kupat. Pa ćemo malo zaburit u vodu. Umore. A mogla bi mama uzeti onaj svoj veliki luftić koji si ga kupila. Dobro, daj. Tak da ga nosi. Da se možemo obiteljski voziti. Ha? Lijepo ga mama na pumpa i nosi ga. Imaće krov nad glavom. I tako, eto. Dosta je hladno. A bože moj, da. Poslije imamo frizeraj. Eto, curecu koje su... Ha? U pola dvanest. Da, cure su izrazile želju da dovedemo malog. Makar nisam baš za to, ali dobro. Ne da ne želim, želim, ali ipak je sad i ta korona i to, ipak male je još i osjetljiv i dosta je malen i treba. Toliko sada korona ne napravljaju, nego pričaju o hripovce i o zarazama. Da, sad više korona nije tema, sad je opet nešto drugo, a bože mi. A to ti je tako. Tako ne bi htjeli da mali, a mislim dobro. Biće toliko koliko treba. Da, čašće. Kasnije toplije mi ćemo biti pred salonom. Samo ćemo ga... Ma ne znam, ako bude ovaj... Dosta hladom budite dole, ma ja se za čas opšišim. Kaj meni treba 10 minuta. Pa neću radit mini valbopce. Neće se farbat valda. Pa ćemo ga malo prošetat i dobro doći doma i onda ga možemo staviti baki na njegi. Idemo napravit nešto pa uzeti pa da baka može. Ne znam zašto baka toliko ljuta na aparat, kaže bacite kako se prođe na kamerama. A čuj, gle, ne znam kada ti. Toliko ljuta je ljuta na aparat. A gle, ne znam. Kužiš, ona ti je ono, ne kuži ona neke stvari, to je. To ti je tako, da ona ti je tako, ne možeš mijenjati. Ona je nam rekla na starinski način i to je to. A kad bi jednog dana skužila kako radi, shvatila bi ona. Znaš. To ne valja. I to ne valja i gotovo. Pa ne mora je valjati. Što da joj ja radim? Nije mi htjela spuštati. Nego ja mislim da ona nešto pobrkala. Ma ne, nije ona niš pobrkala, nego 38 je zato što
on hlad iz, on hladnoća prodire unutra. I to je to, kuži ono to. Koliko puta sam me ja probavao objašnjavati, ono, i ne, i silom, i ne, i to neće tak ići, to kupite si, ovo kupite, dobro, kupite si. Onda mi nemoj kad mi dođeš u naš stan reći da sam neuredan. Kupit ću si ja, nema problema, 5 komada. I onda ćeš vidjeti, a onda mi nemoj reći, joj, vi ste neuredi, pa da isti vam. Onda će ti reći, majko, ja gubim po 30 minuta dok malo napravim hranu. Ovo je aparat i spas. Metneš hranu, skuvaš kavu, gledaš u njega, kad je aparat gotov, izvadiš, metneš prah, pomučkaš, metneš, spuštaš. Dok se spušta hrana, ti ne znam, prizalogajiš, napraviš si jaja, nešto. Dobro, Bože moj, svaki ovo je takav kakav je. Ne mreš ti sad. Pa znam, pa nema. Objašnjavao si kako radi. On uvijek mora plaka dok se radi aparat. A plaće i dok se radi obično. Da. Nemo, tako se jedno kako se radi hrana. No, jasno. A ne znam kada ti sad više vrlo. Evo, ljudi, mi pomalo stižemo. Da. Tako da... Nikome niš negativno pričamo, nego pričamo kako nas je mama jučer kao malo ono da ne valja aparada, ma valja, samo treba ga skužiti, to je sve, Bože moj, tako kako je. Evo, mi ćemo upaliti zadnju sliku i pokazat ću vam u koju zgradu ulazim, samo malo i ne znam šta bi vam rekao čovjek više, eto, ja ulazim tu. Idu da mi izvade krv, mislim da mi je mogla i moja ljubav, tako da, šta drugo da mi sad želim, tako da, eto, a sad ću vam pokazat gdje točno ću vaditi krv, samo sekunda, evo ova zgrada koja je pod krovom ispred nas ravno, tamo ispred onog auta koja je svijetli, tamo će ući izvadit krv i mi se vidimo kada izvadimo krv. Tako je. A do tada vidimo se. Lijepo je. Eto ga. Eto, ljudi, gotovo je vađenje krvi. Nikom nije rekao da moram dati urin i svašta i nešto. Kompletno, mislim da je pisala kompletna krvna slika plus još neke, mislim da je pisalo željezo, natri. I još nešto da su ti, pa morali su ti provjeriti sve. Znam, ljube, sve štima. Nikog ja ne krivim sad, nego nije mi rekla doktorica da moram dati urin, da mi je rekla da moram dati urin, a nalio bi se vode doma ko vodovac. Ja bi zapišao cijeli onaj WC tamo, ali mislim, oprostite na izrazu, nikom mi stvarno nisam mogao dati, tako da ću to dati sutra. Danas će biti samo krvni nalaz, a onda ću sutra odnijeti urin, to mi je opet lakše i gotovo i zatvorit ćemo to, a danas idemo po svom... Malo ti se sigurno već probudio. Pa može biti da. Popapao. Svuku. Sad ćemo i mi papa da dođemo doma. Da. I tako, ljudek, eto. Vadio sam krvnu sliku, ovo kaj sam trebao, a Bože moj, tak je kak je, i to, eto, tako da, ja se osjećam 300 puta bolje nego prije, eto, možda se vratimo i krajem tjedna u naš stan. I tako, dolazi nova škrinja i frižider i to ćete vidjeti. I tako, imat ćemo jednu šetnju do zagrebačkog holdinga i neke stvari koje ne znam. Gdje ljudi gledaju, šta ljudi rade, to je nemoguća misija. Znači, dok ne promijeniš vlasnika, sve je divno i krasno. A onda kad promijeniš
vlasnika i svašta, onda iskopavaju nam se dugovi i svašta, tako da ne znam. Tako je bilo i za neke vrećice, ista stvar, ista priča, pa su tražili od prebivališta novi papir, pa nije se mali svaki dan rodio. Da ne bi nikad navršio 3 mjeseca. Tako da... Da mali nikad ne bi 3 mjeseca navršio. To je to. Ali Bože moj, tako je tako. Sad idemo doma. I... To tako da je jednostavno tako da je. Tako ona kaže, rekla je gospođi, neću biti gospođa Mitica, ali to mi je lijepo čuti. I tako, tako, eto ljudi, moji dragi, život je jedan, treba ga čuvat. I padit na svoju family i poštovat svoju family i bit dobar i koliko god možete neke stvari sa zajedničkim snagama preći i to je, to su činjenice. Tako da ja imam, što kažem, najbolju suprugu, najbolje dijete i eto. Volim ih jako i pogotovo kad je mali uz mene i kad me grli, kad sve radi i tako da, eto. I svugdje što je najbitnije, idemo s njim. I da, to je ono. Znači, ovo je malo čudo što nije s nama bio. Da. A ne, ovo bi mu bilo pakao što je pati. Da, jer je nebitni mali, inače nebitno da ga smo gdje prošli kad smo vadili krv jedno i drugo, mali je bio s nama. Pa znam da je bio, znam. Da, ali to je druga stvar, onda kad nismo imali kome ostaviti, a trebali smo ići na vrijeme doći na važenje krvi. Da. Tako. Eto, ljudi moji, i tako. Uskoro skreću nove špice. Naš lijepi logotip i to sve, tu moramo zaobić, ništa ne znam, neke se dešava, tako da vidjet ćete, puno se stvari snima, bit će puno novih videa, eto ako Bog da, probat ćemo i otići na nekakav vikend ili na neki izlet i tako, Valentinovo nam se bliži. Ipak je to dan ljubavi. I tako. Ali dobro, eto. Biće i s nama mališa. Tak da ne bi bilo suze i ne znam čega. Vidjet ćemo. Pa da i on bude s nama. Možda će biti veseliji u novoj okolini i sve. Pa ćemo dati sve od sebe da mu to bude sve peto. Eto. I to tako. Da. Eto, mi se polako približavamo našoj kućici Slobodici. Da. I mi ćemo otvoriti. Tu završavamo sa videom. Tu završavamo sa videom. A naš novi video otvaramo kad krenemo prema frizeraju. Da. I eto, pa ćete vidjeti šta će se dalje zbivati. Eto. Tako da. Eto. To je to. To je to za ovaj video. Da. Za ovaj kratki vlog. Do sljedećeg videa, share, like, komentirajte. Da, i lijepo je vidjeti na kraju tjedna, dobijamo izvještaj od kanala, da vas koliko ste dijelili, koliko smo komunicirali s vama, koliko ste dijelili videa, koliko ste komunicirali, koliko ste lajkova ostavili. Ili palac gore, to mi je jako drago da vidjeti i samo tako nastavite, mi vas podržavamo u tome.
A do tada. Lijep pozdrav.